Ti si zezi kako si ti došao? Ma Gledajte izašli se su, za... Ne. ma izašli su oni momci. Jesu, a? Ma Ne, da. Ma ne, vi ste došli. Ne, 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 Sad ne, puta je. Ja skroman. Pa mislim, treba, kažem, ovo. Treba čovjek da bude skroman. Kad sam ti dozgo metki, hvataj. Hvataj. Hvataj flaster, vice. Ja. Ne mi ga zgazi čovjeka. Gori. Ne treba, treba, tebi ubio sam Jazzy ako sam. E, ljudi, vamo ih ima u vodi. Vidite li ih. Hajde. Bušit ćemo ga. Okrenu se. To. Aj čamac ovaj, ljudi. Kamera! Uskačem ja ovdje. Jedan party. Aj, aj. Parista. Vraćaj se ovdje traktor. Tu mi je stavio municiju ovdje ispred, ne vidim ništa. Pa ti si, nema ko. Ja ne znam. Samo je shit. Speri, pogađaš, brate, iz pizdića. Smo se nasukali. Jes. Nismo, brate, ne smo. Vi gde sam ga nasukali? Evo. Ima ih ovde još na objektivu samo. Ja te pite. Gde se sliko ozvan ovdje? E ovdje gde su palme, tu mora šaran da radi, za znate. Tu se mreži. Šaran, pa šaran. Šaran, tu se mreži. Da li mi je rijeti, ja. Garant. Ne, kak' je šarap. Uf, jebot, da ona potrefi. Gađa su. I samo sam ja. Gdje se četiri? Svaka čast. Au. Vice. Vice. Pa kaži njemu da sve kažemo, vičimo tu. Ima ovdje boj iz kondice. E, odlična fora, ne vozim ja. Mrzi ga da silazi doli kao, ne vozim ja. Možda sad skoči s kondice. Nemoj, nemoj, evo. Čupam čamac neki ovdje. Čekaj se, prije, evo idem ja dolje. Ej, ga skoči. Evo je Luja. Evo Luja. E, ste čuli da dolazi Luja? Jo, dolazi bro. Ajde, brate. Ovi su neki čiteri, brate, ovo vidi, znači, kroz drveće, žbunje, kamenje, znači... A, 91, brate, kako ste za njega? Sedi, sedi unutra, sedi unutra! Ti me ne Ej, jebika. E, a sad buš, šta buš? E, a Lajgore, što sam vas ja gađu RPG. Daj, ne se. Može dođe. Okej, sad dođem. Zdijur, man. Pa ne na tu stranu, bol, jebote. Aj, neću, neću. Neću ni ja, ja njem teške lepo mi teške. Jel ćeš pitao, ojica? Neću ja, neću ti. Ne skoči mi ni frame-ovi, imam 32 frame-a, ljudi. Klokovo za procesor. Jebote.